jedna od sve većeg broja žena koje se, da tako kažemo, uključuju u privatno preduzetništvo i u biznis, ali ste svakako jedina u selu Ljiljance koja se bavi ovakvim poslom. Da nam kažete kakav je osjećaj biti ovako usamljena u jednoj sredini u muškom svetu. Pa meni je dobro, ne znam drugo šta da kažem, meni je dobro, trudim se da radim sve da kako treba, što treba, da ostavim utisak Kod kupaca, klijenata. da. A jeste uopšte mogli da pretpostavite da ćete ući u ove vode? Pa nisam planirala pravo da vam kažem, jer iznenada da sam konkurisala ovo preko koordinacionog tela za sredstva. I onda smo odlučili za taj pločasti nameštaj mašine i kad smo dobili, pošto nam je odobreno, onda sam, tako je to počelo. Tako je ta ideja počela i tako sam uključena u to. I šta vi sve radite? Pa, sa pločastim nameštajem znači kompletno sve. Nabavka, prodaja, sve što je potrebno, papiri, knjige, sve. Znači, vi ste neko ko je zadužen za poslovanje Da. firme, ali nije redak slučaj da uđete ponekad i u proizvodnju pa da Pa naravno, pomognete. obavezno nekoliko puta dnevno. Da Šta? vidim šta se proizvodi, kako ide, da nema neka greška, pošto crtamo, pravimo nacrti, pa onda da se to sve uklapa, da nešto ne dođe do neke greške, do nešto da se previdi, nego da bude sve kako treba. Jesu uvažava žensko mišljenje u vašoj firmi? Pa, mora, kad sam ja glavna. Uglavnom se uvažava, znači sve, nemam problem sa tim. Znači baš me svi cene i poštuju, znači ono sve što kažem poslušaju. Je li to neko strahopoštovanje ili jednostavno neka Ne, norma? mi sve dogovorom radimo, čisto iz ljudskog poštovanja. Kakve sve ideje padaju ženama na pamet, tako kažemo, u jednom ovakvom biznisu? Šta sve može jedna žena da osmisli kada je u Pa, pitanju proizvodnja nameštaja? stignem da razmišljam kad legnem da spavam, u stvari ne spavam, nego razmišljam šta, kako, sve planove krojim, znači za sutra ti dan šta treba sve da se radi, sve isplaniram, a ujutro potvrđujem planove i onda ustajem i nastavljam sa radom. Da, jedna žena nikad ne odmara, ako tako možemo Pa reći, baš jer tako. ona, iako je poslovna žena, paralelno mora da razmišlja i da bude domaćica u kući i dobra majka i sve ostalo. Pa, kažem, kad to se stignem da razmišljam kad budem legla u krevet, ovako nemam vreme. I da nam kažete kako se sve to postiže. Pa, za sad postižem. Pa očekujem deca kad budu završila školu da će da mi dođu u pomoć, pošto sad trenutno nisu tu. Jel vam to oduzima mnogo vremena, znači i bavljenje proizvodnjom, a naravno i administracija? Pa baš mnogo vremena, znači ja hoću sve da postignem i sve pod kontrolu da bude, da ne dođe, da se nešto ne desi, nešto nepredviđeno, pa da se nešto razočaram ili da kupce razočaram, onda da ne bude to. Znači gledam da bude uvek onako kako treba. Šta najviše volite da radite u ovom vašem poslu? Pa sve pomalo, da mi ne bude dosadno. Od svega, znači pomalo. Ja pošto i dogovaram i objašnjavam i crtam i apsolutno sve, znači. I onda gledam internet, šta treba, kako treba, gledam i šire dalje, kako drugi rade nešto gledam i odatle. Onda gledam i kvalitet, ako je nešto drugo kvalitetnije, kvalitetni materijali, kvalitetnije nabavke, onda zoveš, pitaš, informiše se. Ako nešto treba, recimo, neku sudoperu da kupim, recimo, ja onda moram sve da proučim, svaku vrstu karakteristike i sve to. Evo, upravo ste mi inicirali da vas pitam koliko je važno pratiti, da tako kažemo, te moderne trendove, jednostavno sada se to nametnulo kao nešto Pa obavezno. jeste, pratim sve. Znači, po celu noć, do pola noći i više ostanem da sve to dok ja prelistam, da vidim modele, da vidim karakteristike, sve čitam. Znači, moraš da naučiš kad dođe kupac da bi znala ja sve to da objasnim.
A šta sve današnji kupci traže? Pa sve, sve i svašta. Sve traže, da bude lepo, i da bude jeftino i da bude dobro. E, tako. Ali je li to moguće? Pa, onako, moguće ako malo lepo razmišljaš, ako uklapaš lepo, ako crtaš lepo, ako sve to, i do negdje postigneš sve to. Pa šta za svako onda? Po nešto da bude prema tuđe mogućnosti, prema svakog ko kako može da plati, ali uglavnom da ne bude ništa ružno i grozno. Jer ja ne mogu to prvo ja da dam nikome takvo nešto ili nešto što nije kvalitetno, pa da nekome samo utrapim bez veze. Ja mu lepo kažem, svakom kupcu lepo objasnim i kažem. Znači, ja ne pravim nešto što ne valja i što je škart. Sve što radim, sve je dobro. Sad, neko je manje lepše, neko možda jednostavnije. U modeliranju je najveća razlika. Ako je model prostiji, onda i cena prostija. A uglavnom rad, sve kantujemo sa ABS, sve, mislim, uzimam Eger, Fundermax, tije bolji proizvođači što su Iverica, isto Media Pana. Pa za sad radimo to, a planiramo i dalje proširenje, znači malo i sa drugim mašinama, onda sa Media Pan crtanje tamo i sve, to je sve u planovima, tek treba da se ostvari. Mm-hmm. Za početak radimo ovako, pošto smo ove godine počeli, pa kasnije ćemo da vidimo da malo uđeš u posao na ovaj način, pa onda sve i dalje proširavaš, pa će, nadamo se da bude sutra možda izvoz neki i tako dalje. Sad radimo za naše tržište, trenutno za lokalno tržište, ali nadam se da će da bude i drugačije. Jesu ovo izbirljivi kupci, ili znaju kada dođu ovdje šta žele, ili se oslanjaju na vaše mišljenje? Pa uglavnom se oslanjaju na moje mišljenje. Oni nešto hoće, ali ne znam, nešto ovako, onako, zato im ja crtam, pokažem pre što sam radila pre toga, pa kažem imam program za crtanje, pa onda pomoću tog programa ja im nacrtam i pokažem i onda ih pitam ako, da li tako hoće ili nešto da menjamo. I onda tako se dogovorimo. Jesu strpljivi da sačekaju? Pa jesu. Uh-huh. Ja im sve lepo objasnim. Znači, trudim se da ne lažem, da kažem sutra će da bude nešto, a ja ne mogu to da radim do sutra. Znači, uvijek dam sebi malo prostora, znači, otprilike kad to može da bude. A da li je u stvari cilj vaše poslovne politike da ugodite kupcima, da održite kvalitet, ali da nekako im se približite sa cijenom? Pa uglavnom sve to. I za sad nije lošen. Za sad je dobro, pa ćemo vidjeti za nadalje. Znači, gledam da bude sve, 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 znači i pristupačno, i sa cenom, i da bude lepo, znači sve, znači ja kažem, sve objasnim, sve pokažem kako može, što može, koji model, kakav je, jednostavniji model, manje košta, komplikovani model, više košta zbog više potrošnji, sve to. I nešto ako hoćeš, to je, ima različite ručice, recimo, koja je lepša, koja je ružnija, koja je ovako, i onda sve to utiče na cenu. Da. A današnji materijali su dobri ili su oni ranije? Pa ja što uzimam, uglavnom su dobri, pošto su, kažem vam, taj dobavljač koji mi je, uzimam od nekoliko, ali taj što mi je glavni dobavljač i što na veće količine uzimam, oni prodaju uglavnom kvalitetne Iverici, kvalitetan Mediapan. I imaju dosta asortiman veliki. A pretpostavljam da vi imate različitu paletu proizvoda, šta sve imate? Pa ima. Ima, kažem vam, različite Iverice, različiti Mediapan, boje po bojama, po dezenima, mislim. I onda i po kvalitetu se malo razlikuje tu nešto, nešto je bolje, nešto je gore. Ali uglavnom, to što ja proizvodim i da je nešto malo gore, kažem vam, ipak je najbitnija kantraka s kojom se kantuje. Ako radiš kvalitetnijom, onda kantarica mi je nova i onda lepo kantuje i onda i koristim ABS. Znači, sve što radim, sve radim s njom. S njom kantujem. Ima tamo neki ljudi za mene, znači koriste peglu, koriste melamin. Ja to ne koristim. Bez obzira što me košta ta ABS skuplje. Možda dva puta, tri puta skuplje. Ali ja ne želim da se da na taj način radim. Nego želim da bude kvalitetno i da su ljudi zadovoljni.
A šta svi imate, dječje sobe? Sve, znači, sobe. Pa sve što može od počestog materijala da se napravi. Kažem vam za sad, kasnije ćemo još nešto da uključimo. Pa dečje sobe, spavaće sobe, američki plahari, dnevni boravci, za kupatila, elementi, znači sve što može da se uradi od medijapana i od diverice. Pomenuli smo malo čas da istovremeno morate da budete i poslovna žena, ali i dobra majka i domaćica. Pa jel može to sve da se postigne? Pa sad su mi deca odrasla, za sad mogu. Sad mogu, ranije možda i ne bi mogla kad su mala deca bila, ali sad su deca odrasla. Mada sam i tad radila i kad su bila mala deca, ja sam se bavila knjigovodstvom i onda sam radila i to. I po ceo dan i svakako, znači, dobro bili su to još živa sve krva, pa onda imala sam s te strane pomoć. A da nije, onda možda i ne bi mogla. Je li ima razumevanje od strane muškaraca za vaše obaveze? Imate vi uopšte vremena za sebe? E, tu je najveći problem. Za sebe imam najmanje vremena. Za sve drugo postignem. I za decu, i za kuću, i za sve. I za drugog da pomognem, i drugog da saslušam, i za sve. Znači imam, samo za sebe imam najmanje vremena. Da odete sa nekom prijateljicom na kafu, da izdvojite vreme, da odete kod frizera, kod kozmetičara, ili ima toga? Ili baš treba posebno organizacije da si tako nešto? Pa, malo teže, ali baš kad i to odlučim da bude baš na prvo mesto tad. Znači, kad odlučim za sebe da bude to na prvo mesto, onda i to stavim na prvo mesto. Ako odlučim da odem na kafu, onda i to stavim, onda sve drugo zapostavim, ali to se malo ređe dešava. A je li ima vremena da se ode negde na neko putovanje, ili su to samo poslovna putovanja, ili... Pa odem i na putovanje, bila sam letos na odmor na more, znači svima, sve oko mene, s kim sarađujem, ja obavestim, ja ću da idem na odmor, i tako, znači telefon, da me ne zove niko, znači, i tako, pošto ja i knjige sam malo nešto tu vodila nekima, i onda, znaš, uvijek ima svakodnevna potreba nešto da me pita, da zove bilo što, i ja onda kažem, svakog obavestim, da me ne zovu tih 10 dana dok se vratim. Da, pa... A umeđu vremenu, sve što imam najvažnije obaveze, ja sve moram da pozavršim, i onda tek, onda idem, ne mogu da odem kad se sprema plate, ne mogu da odim kad se sprema PDV, ne mogu, znači, da odem tad. Ja to sve isprogramiram u koji period da idem. Jel imate pomoć ovde neke dame da podelite, tako kažemo, poslove, i kako je razumevanje što se tog odnosa zaposleni poslodavac tiče? Jel bolje sa ženama raditi ili podjednako i sa muškarcima sa ženama? Ja podjednako radim. Za mene nije problem uopšte to, znači isto je meni i s ženama i sa muškarcima, isto poštovanje imam i ja prema njih i oni prema mene. A u poslovnom svetu kako se ljudi odnose prema ženi koja se bavi biznisom? Pa ja evo sad primjer ću da vam navedem, odem ja u salon i onda naiđe kupac i ja kažem, izvolite, šta treba? Pa treba nam Zoran, kaže, to je moj suprug. Ma ja sam tu, šta će vam Zoran? Ne, kaže, Zoran, nam treba da se dogovorimo. Ma sa mnom se dogovarajte, rekao, ne sa Zoranom. Onda oni sve misle da treba sa suprugom da se dogovaraju, a on to nema pojma, time se ne bavi. On se bavi tamo sa pločicama, proizvodnjom, jer smo mi godinama radili proizvodnju pločice. I onda sad misli da on sve to i radi i nameštaj da radi. A ja kažem da se on time ne bavi. To je znači sve što se tiče nameštaj, mene pitajte. A oni ne, kaže, ma ne, Zora nam treba, kaže, nećemo s tobom da pričamo. Jel sa poverenjem nastupaju ili se iznenade nakon toga? Pa baš se iznenade. Malo su iznenađeni. Malo im je neobično u ovom našem kraju da žena preuzima tolike obaveze i da sve to radi. I da može, znači, sve nije samo da radiš, tu treba mnogo da razmišljaš, mnogo što drugo. Nije samo običan rad, prost rad, pa samo da radiš. Tu treba mnogo što više od običnog rada. Pa jeste se pokajali onda što ste ušli u ovaj svet ili ne? Pa ne. Pa ja ipak ne volim, ja i suprug smo obično takvi, oboje smo ti koji vole da nešto rade, da nešto menja, da nešto, znači ja se ne uzustavljam na jedno te isto da radim sve, meni je to dosadno.
nego ja sve nešto novo i novo savladavam, novo i novo udovučim. I to tako ide, tako godinama radimo i sve se pomalo, pomalo pomeramo od nulu. Nismo mi osobe koje bi sedale na jednu nulu i odatle se ne mrda. Kao što pojedini provede ceo život, tako i to je toliko. Vi želite da i neke nove stvari savladavate i da idete naravno iz godine u godinu sve dalje i dalje. Pa naravno, to i radimo godinama unazad. I šta je ono što planirate? Pa planiramo da proširimo proizvodnju, kažemo, možda će da bude ako postepeno sa kvalitetom da se istaknem, da se pročuje, proširi, sve to ide od ljudi do ljudi i onda da bude možda kad bude malo finansijski ojačala, pošto sad ima veliki izdaci, veliki troškovi, znači sa nabavkom, sa svim tim, danas je velika skupoća, sve je skupo, a ne možeš puno da ideš neku razliku, znači moraš da se prilagođavaš, a pogotovo kad si početnik. Drugo je kad si afirmisan, pa onda je lakše. Ili ćeš da budeš loš u toj afirmaciji, ili da budeš dobar. Ako si dobar, onda lakše ćeš s vremenom da budeš poznat. A kako se pozicionirate na tržištu? Šta je ono što vas izdvaja od drugih? Šta biste vi izdvojili? Pa, ja bih izdvojila, kažem vam, samo kvalitet i modeliranje, znači da bude to nešto lepo, zanimljivo i dobro, znači sve u kompletu, u paketu. Sonja, evo vidimo ovde jednu mašinu, čemu ona služi? Pa ova mašina služi za sečanje iverice i medijapana. Da nam kažete, u kojoj operaciji vi ovde možete da učestvujete? Pa ja mogu samo da pridržim ivericu, medijapan, da bude malo čvršće dok se seče, da ne dođe do vibracije. Tako, majstor određuje mere na kojim merama da se seče. To, pretpostavljam, nije previše zahtevan fizički posao? Pa nije. Pomažem tu, znači, kad treba da se prisloni iverica, da se drži čvrsto i onda se malo krećeš i onda kako dok i seče. Za one koji kažu da su žene nežniji pol, da objasnimo da i žena u proizvodnji može da bude i žena i dama i da pomogne, ali da to nije ništa previše teško. Ne. Pa dobro, sad nije, meni ne teraju da radim nešto preteško, da dižem recimo tablu koja je dosta teška, ali kad prenesu onda ja pripomognem nešto, isto tamo kad se kantuje isto da zadržim dasku dok prinese drugu ili dasku, jer su one već smanjene veličine i onda mogu da je prenesem, da je odložim. A majstor uzima drugu da kantuje. Zorane, kako je to imati ženu preduzetnicu? Pa šta reći, pored uspešnog muškarca, to je uspešna žena, ovde je obrnuto. Pored uspešne žene biti zadovoljstvo, suprug i tako. Ali mi smo čuli da ste vi prvi počeli da se bavite nekim svojim poslom, a da je ona unela neke novine u vaš porodični biznis. Pa jeste tako, ja sam prvi počeo sa Behatom, eto, odlučili smo se malo proširimo, ona je proizvala drugi deo posla i tako. Jel stiže vaša supruga da bude i dobra domaćica i majka i naravno da bude jaka poslovna žena? Trudi se, uspe u tome. Jel imate vi razumevanja? Trudimo se. Učite se svi? Pa, normalno. I prilagođava? Pa, pomažemo jedni drugi, dopunjavamo se i tako. A je li u današnje vreme moguće sve te stvari ukomponovati i voditi neki normalan život? Pa, moguće ako se ljudi slažu. A kako je ovde u našem kraju biti žena preduzetnik i kako se ona snalazi u poslovnom svetu? Pa, to ona najbolje može da kaže. Je li vi podržavate? Ja, svakako. Sonja, je li ima onog pitanja šta ima danas za ručak i tako to? Jeste. Uveče kad oni kaže šta da jedem, šta da večeram, ja kažem pa sam ja sad došla, šta da ti dam, čekaj da što da pripremim onda. Je li hoće da priskoči, da se nađe tu pored špored ili ne? Pa slabo nešto ponekada. Da se ogreje. Znači kuhinja vam nije jača strana? Ne, jeste, ali... Ma pomaže po nešto, i on priđe sam nešto spremi i bilo šta se snađe kad vidi da ja mene nema ili ne mogu da postignem. Tako da ne, ali pretpostavljam da tu ima razumevanje, da tu sad nije, da mora da ima svakog dana... Ne, daleko od toga. Ručka i tako dalje. Daleko od toga. Da, da.